pobjedi, pa naravno ćeš uzmah usta. Ti mene skudaš, Bečko, ne diram te. Bre, ne diram te, Bečko, ti mene skudaš. Pa daj, bre, bud, sedi ti rajskom vrtu kao i ja, vam priča sta glas. Danas pada kiša, ide pesma. Niko te neće, djevojko. Niši roditelji neće ovakvu poput tebe. Jermina, kao dolazi, pokazuje mi, ja sam ih držala na vanima. Psihički nestabilu. Tučeš im djece, bre! Djete im tučeš! Djete im tučeš, hvataš ga za brat! Prestani da mu spominješ roditelje! Hoće, tebe mama daje da se jebeš za kule! Tebe pa ćeš i njih da tučeš, jel? Šalje da se jebeš za kule! Baš će nasilicu kuću dovesti! Tebe mama šalje da se jebeš za kule ni jogurt! Baš će nasilicu kuću da dovedu! Razumem! Pa mene bi doveli, naravno! Tebe mama šalje da se jebeš za kule ni jogurt! Ja sabijam sarme! Ti se jebeš za kule ni jogurt! Sarme, Dorice, danas ste mi pitali čije su sarme bolje, tvoje ili od moje bivše, ovaj... Tara preteruje, ja sam Tari danas dok je bio rođendan, dok je, Iva, samo ti kažem jednu stvar, dok je tvoj rođendan bio, ja sam ovde išla, pričala, to može i Marko Đedović, može i Tara, koji su meni jako bliski od ljudi, kada krenu nešto da ismevaju, ja kažem, nemojte rođendan je pustite, znači izbegavam da te komentarišem. Ma što bre, ti si prva ovde mene počela komentarisati, ja prolazim ovde, ti kažeš, idem da spavam kao, šta si nešto, a ne kao pačenica, ja prolazim tu pored mene. Ti porodiš pored... Je li ima neko da je to čuje? Da li je to vezano za tebe? Idem da spam dostojanstvena ne kao pačenice. A što bi ja rekla si pačenica? A prolaziš pored mene. A što bi ja rekla si pačenice? I onda me tu bockaš u sobi kao nešto se smiješ. Jer je meni Đedović rekao... Đedoviću, ti i ja smo se smijali vezano za nešto temu. Ma daj bre, aj molim te. Prva si me počela peckat, nakon toga sam onda ja... Ma nije te pomenula. Nisam te pomenula. Ma šta nisi bre, prolaziš tu pored mene ti... Idem da spavam dostojanstveno, ne kao pačnica. To sam za tebe rekla i šista mira. Ma bre, pa niko nije bio ovdje, bre! Što si rekla, nikog nije bilo u kući, ste su bili ovdje okretali svinju. Evo, pustite klip. Ajde, bre, molim te, ko da ne znam šta radim. Moram da ti kažem jednu stvar. Nemaš očima, bre, da me smisliš, gledaš me konstantno, vidim da me gledaš perifernim vidom. Pa ne možda me smisliš, djevojko. Pa dobila si pitanje, ako si toliko uvjerena u vašu ljubav, što se brineš za Ivu? Pa dobro, ti si dobila svakako... Pa ponadala se, djevojka, da dobila pitanje nešto vezno za njihovu vezu, ona dobila pitanje za mene. Normalno, dobila pitanje za mene. Ne, ne može da pod... Ona ne može to da podnese, ne može da podnese to. Ma ne veze. Ja mislim, na primjer, ja bi se jako uvredila da moji prijatelji Napoli ili kakvi god fanovi navijaju da ja budem sa nekim s kim sam apsolutno ili bila nesrećna ili je probudio sve najgore u meni ili ako već oboje kažu da nisu imale emocije. Tako da mislim da je to sve isfejkirana priča, kao u rajskom vrtu, kao sad sve što radi. Ona uvek priča ispred mene, pokušava da bude glasna zato što zna da ja umem da budem jako glasna i ja vidim da se ona trese, licaju se trese. Meni je nje najiskrenije žao. To je osoba koja nema prijatelja. Ona da ima prijatelje pre nego što je ušla. Su trebali dobro nju da posavetuju. Trebali su. Stani, Marko, molim te. Da, nije im bitno. Ona se opet kao vodi tim neki kaže ti si dobila pitanje. Moji prijatelji meni organizuju. Evo, ona opet priča uporedo. Ona ne može da sasluša mene zato što nju boli to što pričam. Tebi je tvoj sponsor organizirao rođendan. Ja mislim da... Taj koji ti plaća ovdje sve. I koji ti šalje garderobu, kesovu. Ona nema nikakav... A bre, ako si već neki gradonačelnik, bre, možeš da onda barem kupiš, održiš kesu u XY. Milane, daj mi reč, molim te. Ne da ju kupiš kesa, ako si već neki sponsor. To su moje fore što se tiče. Ne mogu tu temu, nije ni bitno. Mislim da njoj hitno trebaju pravi prijatelji, mislim da i ovde trebaju pravi prijatelji. Ma ovdje da nađem pravog prijatelja, pa bolje mi da budem sama, da sjedim ovdje na ovom zidiću, nego da se družim s ovdje ovim ljudima koje me ne mogu smisliti, koje mi neće doći na rođendan, a kada ja donesem ovdje svoje stvari od rođendana, onda štekaju iza kiflice, bre, tri pladnja došli, kiflice su sakrivali iza kreveta, nestalo mi pola toga, eto, Barbara i Dino, vi koji pišete račune već kad ste rekli da ćete napisati račune. Tako da, ona, na primjer, sada u svađi ustaje i kaže, eto, neke boli što su druge, ja sam prva, ona je mnogo gledala serije, gledala je tipa Sultan Sulejman, ona se loži to kao ja sam prva, to da li je ona degradirana na toj vezi, da li je voljena, da li je mažena, pažena, tu nju ne zanima. Ona je gledala, ona je čula tamo da je neka Hurem Sultanija bila prva, ona sad govori, ja sam prva. Presmešno, meni je ponižavajuće se svađa s ovom devojkom. Ja njoj najiskrenije ovde savjetujem da ona nađe prijatelje. Nemo onda da me vređu, zašto me prva vređaš? Ne, vređam, evo neću te vređam, najiskrenije. Konstantno me ti je prva vređaš. Ja, na primer, ja sam ovde prolila i krv iz noj da bi... Imam pravo bre da odgovorim svakome. Ne, treba mi je govoriš, mene zanima, samo mi pusti nešto istinu da ti kažem. Ja sam ovde prolila i krv iz noj da
bi, na primjer, saznala da li mi je na kraju Jelena Pešić dobar prijatelj, da li mi je na kraju Marko Đedović dobar prijatelj, da li mi ima... Ja sam ovdje, ne može niko mi kaže da ovdje ne mogu ljudi da steknu prijatelje. I meni, na primjer, oni mnogo znače, zato što u trenucima kada ja nisam u pravu i kada ne mogu da budem objektivna, 100 puta se setim i kažem Jeleni, Jelena, da sam te slušala za neke stvari ili matora, da su tvoje reči doprle do mene, da nisam toliko tvrdoglava, ja bi neke stvari ispravila. I Đedović isto tako. Da, i Đedović, da. Đedović je drug koji ti rekao za Janjuša da ste... Da, ja sam njega izdala prvo, da. Aha, pa je on tebe, pa divno potresao. Da. Pa dobro, ti se družiš devojkom koja ti je na ulazu rekla da imaš porniče, dronfuljo raspala. Mrš vrzinjar od ovo što je. Prijatelji pravi. Kamenjarko, da bi drugu za 20 evra i dalje za taksi. Ovdje kad ih drugova možete da imate, ako ljudi, ako napolju nemate drugare, uđite u zadrugu, ovdje su pravi drugari, pravi prijatelji. Napolju ne možete da nađete prijatelja. Uđite u zadrugu. Ovdje prijatelje naći na keca. Upoznat ću te s Mihajlom da te prcaju za 25 evra. Kako vam prijatelji, vi mene zajebavate. Pa ne znate ko je kome nož zabio u leđa, bre. Ovo je ovu odrukao da je sa Janjušem se drpala i ne znam šta ste nisu imali u hotelu. Ova njega, ona, svog sadašnjeg dečka, ne znam ko se sve ovdje nije drugo i cinko, mi smo drugari, mi smo prijatelji. Ljudi moje, ovdje je sve izvrnuto, ovdje je sve izvrnuto, ne znam šta je ovo. Nina, molim se. Ja sam psihičko odlijepila, bre, ali sam sigurno u boljem stanju od svih vas. Ona se mene... Iva, jel se ti plaši za mene? Pre, ne plaši te se, ajde već znam šta ćeš reći, providna si. Ne. Preduhitrila sam te, već šta si htjela reći, providna si, djevojko. Da, preduhitrila sam te, prije nego što si rekla, jel me se plašiš? Ne plašim te se, djevojko. Za mene si... Magla, razumiješ, uopće te ne konstatujem, niti si mi u ustima, ja sam tebi konstatujem. Ja ne čujem te, Iva, ne čujem. Ti izgleda, već znaš da ćeš dobiti pitanje samo na kontu mene. Nina, i onda već imaš, već imaš na pamet govor koji ćeš reći. Ja ne mogu da imam na pamet, Iva, da ćeš pitanje. Ti kad ješ da spavaš, djevojka, ti već imaš mene u glavi, već razmisliš šta ćeš reći. Je li jedino pitanje koje možeš dobiti, dobioš vezano za mene. I onda uvod, zaplet, rasplet i onda krene. Upalila si, Iva. Ona već ima smišljeno. Ne, ja neću prestati da pričam. Uplovila sam u 27. godinu. Bre, izgleda sam dobila dar govora. Ja neću da se ušutim. I ništa mi niko ne može. Eto. Ivo, vrtiš teme koje nemaju veze sa klipom. Ali idemo dalje, gledamo sljedeći video snima. Pošto starim, neću da šutim. Neću da šutim. Eto, neću da šutim. Neću da šutim. Ne, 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 neću da šutim. Ne,